pozdrav bubnjari. Evo, danas sam sa mojim učenikom radio jedan solo Jim Chapina u triolskom pulsu sa triolama i on je imao neki problem sa tim triolama na dobošu i nije mogao baš najbolje to da svira. I onda sam se ja setio kako da to pokušam da mu rešim. Izazov kod ove vežbe i uopšte kod tog sviranja puno sa levom rukom jeste to da pogotovo u ovom tempu o kome sad pričamo, koji nije prebrz, ali zato ima svoje izazove. Kod njega izazov to što u stvari mi tehnički koristimo dve vrste tehnike koje sam u mojoj knjizi opisao kao puštanje palice i kao gurkanje palice. Pa recimo kad imamo ovaj prvi niz triola, onda imamo to gurkanje palice. A kada imamo već u drugom taktu neke druge udarce, onda imamo u stvari puštanje, hvatanje palice. U stvari ono što je izazov ovde, da mi menjamo razne tehnike. E sad, sve sam ja vama to lepo objasnio, ali šta to vama vredi ako ne dobijete neku lekciju kako da to vežbate? Pa to sam rekao i mom učeniku kako da vežba, a sad sam odlučio da podelim sa vama. Ideja je da svirate osmine sa levom rukom, a posle pređete na triole. Kada svirate osmine, u stvari imate puštanje i hvatanje palice. A u stvari, kod triola imate ovo. I sa prstima gurkate palicu. Ali pošto u sporijem tempu, kada biste to radili, ne biste imali kontrolu, onda u stvari radite ovo. Vežbajući tu vežbu, vi u stvari vežbate tranziciju, odnosno prelazak između dve tehnike koju koristite i poenta je da vaše ruke to rade bez ono ikakvog trzaja. Kao dobar vozač u automobilu, vi uopšte ne znate kad je on promenio brzinu, dok početnik, jeli, kada počne da vozi, onda trza na svaku promenu brzine, pošto to jednostavno ne zna da radi automatski. Ova vežba koju sam vam dao treba da vam pomogne u tom prelazu između tih tehnika. Naravno, možete vežbati i sa desnom rukom, ali obzirom da smo mi radili ovu vežbu, onda sam ja pomislio da bi bilo zgodno da vam dam tu vežbu za levu ruku. Eto, toliko za danas. Pozdrav, vidimo se, ćao!